Skobalj je slatkovodna, autohtona vrsta ribe sa koštanim skeletom košljo ribe, istovremeno pripada mekoperkama i porodici šarana. Nakon 6 do 7 godina, što je pristojna starost za skobalje, naraste od 50 do 60 cm, a težina mu može biti i do 2,5 kg. Kod nas skobalj živi u vodama Dunavskog sliva i naseljava sve regione od nizinskih do pastrmskih. Najbrojniji je u regionu Mrene. Odlično se prilagođava hladnim vodama, a osetljiv je na zagađene i brzo se povlači iz njih. Skobalj ima migratorna kretanja zbog mresta ili bolje ishrane i mogu biti uzvodno i nizvodno, čak iz jedne reke u drugu. Skobalj ima izduženo vitko telo, pokriveno pravilno raspoređenim krljuštima. Po bokovima i trbuhu je srebrnkasto-bele boje, a po leđima je crno-zeleno. Ležno peraje sivo, a ostala su crvenkasta. Repno peraje odrubljeno je tamnom ivicom. Gornja vilica mu je izdužena, izrazito unapred isturena, u odnosu na donju, pa ga zato zovu podust. Ima rožnate i oštre usne, koje su postavljene na dole ispod ovećeg nosa, jer njima struže alge sa kamenja i dna. Pa skobalj je riba koju ribolovci vole da pecaju, zato što je dobar borac na štapu i što kažu ribolovci da kada skobalj radi, onda je to zadovoljstvo više za same ribolovce. Inače, radi se o autohtonoj vrsti koja se mresti samo prirodnim putem, znači veštačkim putem nije moguće izmestiti skobalja. Kao i potočna mrena, kao i klen, autohtona naša vrsta. Reka gde se nalazimo, Kosanica, je prirodno mrestilište skobalja vekovima unazad. Imamo problem sad sa prilično velikim zagađenjem i mini hidrocentralama, tako da skobalj više ne dolazi kao nekad što je dolazio. Dolazio, ali to ne može da se meri sa količinom kojom je dolazio do pre recimo 10 godina. Ali koliko da se održi vrsta, ima mati neki. Lepa riba, izuzetno lepa i za nas ribolovce. Najinteresantnije što se tiče same borbe kad se ona uhvati. Jak je borac i malo treba više muke da se dok se on izvadi iz vode. Jer je jak, je neverovatno, ima takvu konstrukciju da je dosta teško da se borimo s njim, pogotovo na našim vodama ovdje. Pa ima u nekim količinama, ne znam baš tačno, ali ima ga dosta. Dosta ga ima. Zastupljen je kao što imamo dosta i klena, ali ima i skobalja dosta. Mada je teže njega upesati, ali ima ga. Dosta je dobar. Ovde je najviše zastupljen skobalj, klen, ta krkuša, potočna mrena, kako je drugačije zovu. I eto, mislim, šta da kažem drugo, taj skobalj je ovde, koliko vidim, najzanimljiviji za pecanje i zato što je očigledno jedna sportska riba. Ja nisam neki, ajde da se tako žargonski izrazim, skobaljaš, ali ovde mnogo ljudi jesu i stvarno se trude, imaju svoju opremu, poštuju, zabrana je kako već od 15. do 31. 15. aprila do 31. maja. evo vidite, to je jedan domaćin pored skobalja, to je čuveni klen, kosanički klen, pošto ovde za nekoliko godina sam naučio da se klenovi razlikuju u Kosanici i u Toplici. Tako da je ovo jedan kosanički klen. I eto, sada smo kod tog skobalja. Jeste jedna sportska riba, jedna profesionalna riba gde traži izuzetan lak pribor. Mislim, ja se bavim rekreativno ribolovom, ali mogu slobodno da kažem da je to, da onaj ko peca skobalja, to je pravi ribolovac i pravi sportski ribolovac. Skobalj naseljava planinske reke i potoke, a preferira hladne vode, bogate kiseonikom sa tvrdim dnom. Kreće se u velikim jatima i hrani se algama i muljem koje skida sa krupnog šljunka i kamena. Po ovim karakterističnim tragovima može se u bistroj vodi lako odrediti područje na kome se zadržavaju jata sa krupnim primercima. Naseljava brze vode u kojima živi sa mrenom, klenom i ploticom. Kada je voda bistra, treba ga tražiti u glavnom toku, a kada se zamuti, prilazi obali i tu traži hranu. Skobalj može da živi i u stajaćim vodama,
ali ih ne voli, izbegava ih. Osnovna ishrana je alga, ali se rado hrani larvama, račićima, a ako mu se ukaže prilika, jede sitnu ribu. Isključiva je riba dna, izuzev u sparnim letnjim danima, kada ponekad izlazi na površinu. Migraciju počinje polovinom marta, kada jata skobalja odlaze u veće i čistije potoke, što uzvodnije, da obave mrest. Evo, nalazimo se na jednoj od pritoka reke Toplice, gde prisustujemo jednom prirodnom fenomenu. I ovo je jedan od najradosnijih dana u našem poslu. Prisustujemo u prirodnom mrestu skobalja, gde upravo možete da vidite kako to izgleda u prirodi i ne naziva se džabe prirodnim fenomenom. Inače, ove godine mrest skobalja se odvijao u više etapa, tako da su danas stvoreni idealni uslovi na ovoj pritoci reke Toplice da mrest bude vrlo intenzivan, kao što može da se vidi. Ribočuvarska služba Južne Morave 2 je non-stop na dežurstvu dok traje mrest i bit će tu dok riba prirodno ne obavi sve svoje funkcije. Recite nam, odakle dolazi ova riba koja se mresti u ovoj pritoci reke Toplice? Pa naše reke u našoj opštini su bogate skobaljom, postoji njihovo stalno stanište u našim rekama, mada je skobalje riba koja migrira, tako da se dešava da dođe iz Južne Morave, iz drugih reka na mrest u naše reke koje su čiste, a ima ih nažalost malo, obave svoju prirodnu funkciju i onda se vraćaju u svoja stara staništa. Kako izgleda sam taj proces mresta? Mi smo snimili ovaj deo toga, možete da nam opišete? Pa, mresti se tako što su obično krupne ženke u pitanju koje polažu jaja. One se lepe uz kamen, njihova inkubacija traje od 3 do 5 dana, tako da nadam se da ćemo narednih dana imati prilike da vam pokažemo to na kratko i da ostavimo ribu da svoja jaja akumulira na mestima gde se inače skobalj mresti. Kao što vidite, reka Kosanica, ona je prirodno mrestilište te skobalja bila, ne samo za Toplicu, već i za Moravu, Južnu Moravu. Tu su dolazili razne televizije da snimaju mrest skobalja. Tu su građani dolazili da posmatruju mrest skobalja sa mosta i u brzacima. To je bilo nenormalno velikim količinama. Na hiljade komada, kad vidite da se mreste u ovako malim brzacima, na hiljade skobalja. Sad to za buduća pokolenja će da bude možda i neka bajka, da su to neke priče, samo izmišljeni to. Međutim, imaju snimci autentični koji govore da je to istina bila. Zadnjih godina, nažalost, bojim se da će buduća pokolenja da se žele da vide skobalja. Zašto kažem da se žele da vide skobalja? Sve ih je manje. Za to postoje više razloga. Jedan od razloga je pre svega zagađenost reka. Pa mrest kad je, to je maksimum naših aktivnosti, znači dežurstva su 24-časovna baš da bi ribi omogućili da normalno obavi svoju prirodnu funkciju. Inače, mrest najčešće obavlja u čistim i manjim rečicama, kao što je to slučaj kada se iz reke Toplice povlači u manje rečice. Kada se iz mresti vraća se u matičnu reku najvećom mogućom brzinom. Na tom putu skobalj troši mnogo energije koju nadoknađuje pojačanom ishranom. Zbog nedostatka algi, koje se u to vreme još nisu formirale, skobalj se hrani larvama insekata i račićima. Tada ga treba loviti na sredinu hleba uz prethodnu prihranu. Na tom putu jede samo u kratkim intervalima, tako da gubi na telesnoj masi. To je jedini period kada skobalj pliva glavom okrenut nizvodno. Skobalj se lovi laganim štapom koji se sve vreme drži u ruci, jer je skobalj vrlo oprezan i nepoverljiv. Ako osjeti da nešto nije u redu, u stanju je da ispljune mamac. Napada mamac od 2 sata posle izlaska sunca pa do 11 sati. Do tada se najede pa prestaje da grize sve do 15 sati. Kada ponovo postaje aktivan, mada ne kao pre podne. Sad ću da vam kažem najbitnije šta je potrebno od opreme. Potrebno je prve svega dobra volja za pecanje skobalja. Zatim potrebno je, evo pokazat ću vam baš pribor. Nije to nešto posebno pribor. Pribor treba da je lak. Možda bude petljaš ili bolognjez, nije bitno.
Tu su veličine obično 5 ili 6 metara, zavisno od reke gde pecaš, od mesta gde pecaš skobalja. Evo kao na primjer ovaj štap, od dužine 5 metara ili 6, zavisi ovaj čisto do terena na kojem se peca. Negde su potrebni duži štapovi da bi se lakše moglo da se manipuliše sa njim, zbog ribe. Kako je to dodatno još oprema potrebna za uspešno pecanje? Pa, mašinica ne treba da bude nešto mnogo velika. Znači, što laganiji pribor sa osjetljivijim vrhom, da bi lakše moglo se izvući. Šta se koristi drugo od opreme, plovak, ova? Pa, plovci, zavisi od doba godine, koriste se, kad su letnji mjeseci, koriste se manji plovak. Negde veličine do 1 grama, za kod nas ovdje. Dok je s proleće, na primjer, koriste se do 3 grama plovak. 3-4 grama, sve zavisi do protoka vode. I prema tome se i nalazi i plovak. A udica, pa tu koristimo broj 10. Ona je najaktualna, može osmica s proleća, malo krupnija. I to je standardna neka oprema što se tiče udica. I tanki su najloni. Obično koristimo 0,16, a podvez je 0,10. Ali s proleća mora malo da bude 0,20, ali podvez 0,16, pošto je tad u vodi teže izvući ribu kad je jaka matica, a dok je leti malo bolje. Pa ovdje ga lovi i takmičarcima i bolonjezima. Na malim vodama je dovoljan i takmičarac, znači bez mašinice. Zahteva izuzetno, znači kažem, predvez obavezno tanak, znači predvez 0,14, čak 0,12 stavljaju, negde stavljaju i 0,10, to je užasno tanak. Tako da se onaj skobalj recimo od pola kilograma mnogo dugo vadi da ne bi pukao najlon, to je predvez. Na ovim uslovima mali plovci idu od gram do 2, na malim rekama, na većim idu teže. I potrebno je da se ne vidi, znači čovjek mora da bude ili u senci ili da ga riba ne vidi. Inače on se peca lakim priborom na plovak. Mamac, neko upotrebljava crva belog, ja lično ga pecam na, ne samo ja, nego većina ribolovaca kod nas pecamo ga na hleba, na ružu od hleba, što bi rekli, naravno s prihranom obavezno, to je riba koja zahteva dosta prihrane. Prihrana se isto pravi, ima posebna prihrana da se kupi za skobalja, međutim mi to pravimo prihranu od bajatog hleba, prosušenog hleba, istrošimo je i potopimo vodu i tako ga hranimo. To je potrebno zbog čega? Da bi ga održao u mestu, da bi ga privukao da priđe tamo gde ga pecaš. Skobalj nije grabljiva vrsta. Znači, hrani se glistom, bubicama, ali neretko voli da jede travu. Tako da često može da se vidi u bistroj vodi kako se izvija sisajući one alge sa kamena. To obožava da radi. I vrlo atraktivna sportska riba za ribolov na plovak, naročito. Zahteva hranjenje. Znači, hranom se dovodi na mesto i onda se uspešno lovi. Ali sad baš nije neko vreme za skobalja, voda je izuzetno mali vodosti i bistra je mnogo voda. Skobalj važi kao oprezna riba koja se dosta teško lovi, potrebno iskustvo ribolovaca da bi ulovili. Da li je to tako? Naravno. Teško je u ovim uslovima sad, kada je voda mnogo mala. Lakše ga je uloviti, ali kažem, prva stvar je hrana. Bez hrane je gotovo nemoguće uloviti skobalje intenzivno. Može se uloviti komad dva, ali intenzivno lov skobalja zahteva prihranu određenu i tačno se zna koliko hrane, kad, gde, da bi se uspešno lovio. I izuzetno tanak najlon je potreban. Ako je deblji najlon, oprezan je vrlo, vidi to i na vreme pusti udicu. Tako da, zahtevna riba za ribolov. I stvarno je majstorija, pogotovo na malim rekama ga loviti. Evo, to ću vam sad pokažem. Mi ribolovci to nazivamo ružom. To se pravi od svežije hleba. Stavi se preko udice i onda se pritisne na glavu. Evo, udica je 14-ica. Ona je svata manjim udičicom zato što su njemu usta mala. Čak ima, da li je to tačno ili nije, puno tvrde da on ne jede hleba. Da ga samo
usisne i spljune. Ja lično ne znam koliko je to tačno ili nije. Uglavnom mi ga pecamo ovako na ružu. Ne znam da će moći da usnimite kadar. Malo parče hleba. Pritisneš na glavu udišce. E, to je ta ruža za skobalja, što bi rekao. To je sad spremno? Spremno. Najčešće se koristi crvić, običan crvić, a koristimo dosta i hleb. Hleb je jako aktivan, jako aktivno traži hleb, voli. Mada hoće i na glisu, ali to malo teže ide. Ali obično to su ta tri mamca koje koristimo za skobalja. On počinje negde, kako smo mi ovde na našem delu naučili, negde oko 6-7 sati, tu do 10 sati, tu je najaktivnije. E, posle ide kao jedan mali zastoj i posle podne negde od 4-5 sati počinje da bude malo aktivan, ali to nisu neki periodi koji to traje dugo da on grize, tako kako mi kažemo. Jedno je sigurno, skobalj je dnevna riba i malo je oni koji su ga upecali noću. Za dobar ulov, ribolovac treba da ima dobre reflekse i da poznaje tehniku lova skobalja. Treba ga prihranjivati raskvašenim belim hlebom. Kada prođe maj i kada se pri obali formiraju kolonije alge, skobalj napušta maticu i prilazi tim terenima. U junu svoj jelovnik obogaćuje hranom životinjskog porekla i tada ga treba loviti larvama koje nalazimo ispod kamena i potopljenih predmeta. Te mamce napada bukvalno sva riba. Na udicu se kači od pozade. Za one koji ne vole da tumaraju po vodi, poslužit će crvena glista. U junu se najbolje lovi od izlaska pa do 11 sati i od 15 sati do sutona. Krajem juna, kada alge počnu da trunu, i skobalj menja mesto. Sada mnogo snažniji odlazi u maticu. Pa u odnosu na drugu ribu je dosta zahtevnije. Hoće da se moli, što bi rekli mi ribolovci. On je, kad radi specifično, u radu, jer obično radi ujutru rano i u popodnevnim časima, od 15 časova, 16, tako. Tako da, vrlo retko se desi da on radi po ceo dan. Drugo, može da ga pecaš danima, da ne upecaš ni jednog. Isto se može desi danima da ga upecaš u nenormalno velikim količinama. Kod nas ovde nisu baš mali primjerci, ima ih po 500, 700 grama, 800, negdje ima ih i preko kilograma, ali teže se pecaju. Teže. Obično oni oko 600-700 grama, tu su najaktivniji. Koliko ste vi najvećeg skobalja pecao? Negde oko 700 grama. Nisam preko te mere pecao uopšte. Pa u našim vodama teško skobalj preko kilo. Nizvodno dole, opet ponavljam to, ka Prokuplju, nizvodno ima, većih ima komada i preko kilogram i po. Ali preko kilo kod nas je redak slučaj. Sad ću da bude malo neskroman. Ja sam 500 do kilogram i 100. A bilo dešavalo se da čak i neke žene da upecuju primjerke do kilo i 400. To sam video. Postoje i veći primjerci. U toplici postoje primjerci i do 2 kilograma. Ali najviše se pecuju skobalji od 300 grama do pola kilograma. To je neka, da li ga najviše ima ili najbolje radi, ne znam. Ali uglavnom, svi mi ribolovci iz Kuršumlije koji ga pecamo veličine tu, do pola kilograma. A u ribolovačkim pričama? Pa teško, 2 kilograma, to je nešto dok on narasta na našim vodama, teško preko 2 kilograma. A nema u ribolovačkim pričama da bude 5, 6, 8? Nemoguće to ne. Pa verovatno ima po veličini očiju, jer nam tad vezuju ruke, da ne bi pokazivali rukama, da ne bi lakali, onda mi to pokažemo razmak između očiju ili oko imalo ovako i tako. U oktobru, početkom novembra, skobalj opet migrira u velikim jatima i usput obilno jede, prikupljajući zalihe za zimu, jer u zimovnicima, zbog prenaseljenosti, nema dovoljno hrane. U jesen se jata drže priobalnih zona, kada su u zimovniku, zaposjedaju središnji deo reke i naglo smanjuju uzimanje hrane. Od druge polovine novembra pa do kraja decembra može se uloviti tek po neki komad. Ponovo se javlja u januaru, ako se zadovolje sledeći uslovi, da temperatura bude od -3 do +5 stepeni. Stabilan i nizak vodostaj, pretežno sunčano vreme.
pod tim uslovima skobalj može da se lovi do kraja februara. Mamci za skobalje su sredina hleba, francuski hleb za ribolov, komadi belih dudinja, crvići iz mesa i crvena glista. Skobalj, podus, jatnik, šljivar, a ima još puno narodnih imena. Najbrojnija je riba u našim rekama. Generalno one su bile sačuvane i bilo sve u redu dok nisu počela izgradnja raznih mini hidroelektrana i eto, jel skobalj, ne znam sada koliko su ljudi u mom kraju i u niškom kraju, skobalj je takozvani srpski los. Zašto srpski los? Zato što se penje uzvodno, prolazi razne brzake, plićake i tako dalje. Ako imamo neku mini hidroelektranu u tim malim rečicama da ono lazi zveli, nemoguće da dođe do odredišta. Tako da, ja nisam, opet kažem iz ovog kraja, ali eto, stariji ljudi svi pričaju da je to bilo mnogo više riba ranije sve. Sad prosto taj skobalj je nemoguće da dođe iz Morave ili ne znam, ja kad mi imamo nekoliko prepreka da ono može prosto da prođe do ovih naših čistih rečica, eto tako Kosanica, što ja najviše volim da pecam na Kosanici, jer je ona jedina, da kažemo, još čista, bistra i neoštećena, za razliku od Toplice gde imamo, pa evo i vidi se taj deo koji već imamo koponik, šiki, ne znam ni ja, što ima razni otpad i ajde, moram tako da se izrazim, neki slinci idu po vodi gde je nemoguće pecati, eto. To je sve od koponika. Gornji deo Toplice je već neka druga priča, ali od Kuršumlije nadalje to više, to niše nije. Ali eto, imamo tu Kosanicu, imamo tog skobalja koji je, nažalost, mnogo ga manje ima nego ranije, tako barem kažu. Ali šta znamo, valjda. Da li će da bude bolje ili neće, to ne znamo, daj Bože da ostane barem ovako, da ne bude gore. A koliko je bitno da se sačuva skobalj i sve te druge naše? Kako nije bitno, to je veoma bitno, baš zbog budućih pokolenja, zbog budućih ribolovaca, zbog budućih mladih koji treba da znaju šta je skobalj. Pogrešno imamo misli da u skobalju da je to neka riba štetočina, šta znam da nije, to je vrlo atraktivna riba pre svega za pecanje. Ona je samim postojanjem u reci daje izvor života toj reci. Jer kad vidite, na primjer, na jednom brzaku se nalazi stotine riba, to ono što čovjek ispunjava, nas ribolovci, što nas ispunjava, što nam ulepše i dan, ulepše nam sve. Pa to je jedini način da ih zadržimo i da ih sačuvamo u ovim rekama koje imamo. Jer to veštački se ne proizvodi nigde. Ja mislim da nigde u svetu se ne proizvodi, gotovo naše vrste. Jedini način, znači, je prirodan mrest u rekama. I zaštita reka, tako? Da, apsolutno zaštita reka i od ribokrađe, ali na prvom mestu od zagađenja. Kažem da su problemi mini hidrocentrale. Za sadove imaju bar riblje staze, pa trudimo se koliko može da te riblje staze funkcionišu. Pa budućnost, ja mislim da je prvo u svima nama, znači da prvo sami sa sobom raskrstimo stvari, da ne smemo da bacamo đubre u reku, da tih zagađivača koji ispuštaju opasne hemijske materije u naše reke se usklade sa propisima Evropske unije za ispuštanje otpadnih voda i onda će sve biti u redu. Sve dok se to ne desi, a nadamo se da će vrlo brzo da se desi, mi ćemo imati konstantan problem na našim rekama, kao i smanjenje ribljeg fonda, što je sasvim normalno kada imate takve zagađivače na teritoriji opštine. Naseljava sve regione, od nizinskih do pasrpskih voda, ali su najbrojniji u regionu Mrene. Za sada nije ugrožena vrsta, ali zbog zagađenja i trenda izgradnje mini hidrocentrala njihov broj se smanjuje.